Ja sam imala 180 sa 100 pritisak, a 94 otkucaja. Rekla sam da idem u hitnu, ali nije bilo jer bili su ovi u Banjsko polje. I nisam uopšte ni dobra ni sad. Bila sam juče u hitnu u bolnicu. Čekajte, gospođo, jeste mogli da poverujete da je vaš sin to uradio? Ja ne poverujem. Kakav je bio Dejan? Čime se bavio? Čuli smo da je radio u vodovodu. Dejan je dobar sin, dobar je sve. Sluša ovde, on je bio moja desna ruka. Za sve. Zato ja plačem, on je bio moja... Je voleo Dejan da popije? Neku čašicu tamo. A vam pričao nešto od kad je devojčica Danka nestala? Da je ništa mi nije rekao. Nije ništa pominjao? Ništa nije pominjao. Ne znam ja uopšte ništa. Zato smo mi pre to odbili, jer mi ne znamo ništa. A jel on... Jel znate da je on priznao sve? Ne znamo mi ništa. Nama ništa nije pričao. A kad su ga uhapsili? Kad su došli da ga uhapse? Ne, ne, mi uhapsili da je na posao, dakle znam. Niste ga vidjeli taj dan kući? Pa dakle, kad on je od posla ga uhapsio. To je bilo... Znači, na poslu je bilo, kažete vi, jel? Nemoj, moj. Ne. Hapšenje je znači bilo na poslu. Kako je on bio na poslu? Kažem, hapšenje je bilo na poslu. Pa ne znam, sigurno. A jesu li vam dao neko da ga vidite, da popričate s njime? Ne, ne, nemam ja pojma o njega, nisam ga vidjela. On treba sada da se kupa, da se brije, odelo da se skije, da se promeni. A jel znate gde je? Da li je u Zaječaru ili u Boru u policijskoj upravi? Mi smo sinoć bili i oni su rekli da... A brat, kako je? Brat je gore sad, kod njih. Pa je on dobro, kako on primio tu vest? Njegov Dejan, brat? Pa... Drži se nekako. Bili smo... Bili se... To se preko televizora čulo. Hvala. Kažite mi samo jednu stvar. Ako se ispostavi... Ja nisam... Šta biste evo vi kao jedna majka, mi pričamo o ubijenoj devojčici. Ali ja kažem da nije on bio. Garantujem 1200-300% da on to uopšte nije uradio. On je dobar prema nama i pošte ništa nije. Muž rekao, kaže, ako petreseš, kaže, stavi kako je bilo. A pretresali? Pretresali. Ovde imam jedan ambar, možda i smešno, imam tu kutije sa jaja. Moj je ovaj mlađi sin Dalibor, kaže, šta je tu jaje? Kaže, moja mama, kaže, ima tu jaja, stavi, jel je ladno? Da. I bili dole sve, u sobu, kaže, ako sve, kaže, to rasturate, da stavite, kaže, kako je bilo. Jesu li naše nešto? Ništa. I u veš mašinu, i mašinu za šivenje, i u ostavu tamo, u veš mašinu nisu našli ništa.